da su glumci spremni da urade za ulogu. U jednom trenutku ja se nekim jastukom kao rukama. On mi je partner. Kao on pada u provaliju i kao ja bacim jastukom, kao pa u provaliju moraš kao sad da ideš do njega. Razmažena sam, ne znam, ja se na to naložim, ja se ložim veru. Da neko veruje u mene i da ja verujem u tog nekoga i onda mislim da možemo da napravimo velike stvari. I dalje me neki veliki reditelji zovu za devojčice. Volio bi nekako da moje scensko i TV i filmsko pojavljivanje postane punoletno. igrati. Ja igram predstavu. Igrati od igranja, brate, mirno pisam. Ja ne mogu da napravim vage. Napravim ni ovaj sto. Mislim, mogu možda ako odem na neki kurs ili nešto, razumem. Ali, čuče, završili smo neke faks, oni nešto smo se nadali, oni, makar kad bi bio neki status quo, ne, ide sve gore i gore i gore i gore sa nekim opravdanjem. Pazi, ono, 90-ih je bio veći budžet za kulturu. Tomović, ja bih da ti igraš glavnu ulogu kod mene u ateljevu, ja na trećoj godini akademije. Dobro, okej. Laži, 100%. Tako nešto što meni prija. Možda sam trebala da se rodim 50-ih godina nekako. Ali mi je to onako jedno veliko iskustvo, nikad nisam neće ići za jastukom u problemu majkim. Ima jedna granica, brat. Okay, now, okay.